niko nam se ne obraća u tom smislu da nam nešto nudi ili daje, znači imali smo tih par razgovora koje smo imali prije, oni su ostali pri tome i dalje provode svoje namere. Očekujemo jedino da nas prime u kabinetu gospodina Vukića, to bi sada, pošto smo pre tri nedelje uputili sa, zajedno sa gospodom sindikata grada Subotice, zahtev da nas gospodin primi, da gospodin Vukić primi u svoju kancelariju, da iznesimo i da vidimo da li nam može pomoći u tome ili ne, pa da znamo na čemu smo. Tako da i dalje idu štrajk upozorenja, ljudi su tu, skupljamo se svaki dan, ostajemo pri tome da moramo istrajati do kraja.